Dobar dan i dobrodošli u naš najnoviji video. Danas imamo gošću sa nama. Pravit ćemo zdrave keksiće u koje u suštini ide samo 2 sastojka. Ali smo mi iskombinovali da ide 3 sastojka. Šta ide? Idu banane. Idu 2 banane. I ide šta? Ovsene pahulje. I gluten free cornflakes flakice. Uglavnom, znači ono što će sada cure da urade, to je da će jedna da gnječi banane, a druga će da secka banane. Ja ću da vam objašnjam šta treba da radite. I moram da vam otkrim jednu tajnu. Možeš da seckaš sitno i to kad iseckaš da daš šivi da ona izgnječi. A tajna je ta da kada deca prave kolače, oni su najukusniji. Mi ćemo da zapravimo zdrave kolače, što je najbitnije. Možeš da seckaš, Sanja. Kad to iseckaš, prebacit ćeš šivi da Iva gnječi. Ja ću da vam spremim plastiku koju ćete da miješate. Nema veze. Možda je mala ova. Dobro je kako. Dobro. Bravo, Sanja. Ja ću sad tu da prebacim ovako. Možeš da gnječiš banane, Iva. Da li ti treba pomoć? Ne. Sigurno? Ovako, znači samo izgnječiš. Svugde. Nema veze. Ovo ispada. Treba će nam kašika da vadimo keksiće. Šta će mi trebati još? To ćemo da miješamo. Meni samo pada. Ovo se zalijepo. Meni se lepo, ne? Neće da pada. Padne kad padne. Odlično. Sanja, da li možeš da uključiš na 200 stepeni rerno? Možemo da pomoći? Izvolim na ovu. Evo, može Sanja da ti pomogne. Vas dve zajedno možete da gnječite. Evo Sanja i tebi. Uključila si, hvala ti. Da. Spremam vam tasnicu. Brzi i zdravi keksići. Ja ću ovako malo da bude. Da snimam. Evo ga. I gdje ćemo još uvijek. I to me nema kraja. Čekaj, pašće jedan. Lepi se sve. Mislim da je izgnječeno. Boli me prst kako je. Možemo da napravimo. Proveste. Valjda. Ja mislim da je to okej. Možemo da napravimo podlogu za pitvan banane. Daj mi samo malo šiju da vidim. Voljno smo da. To ja mislim da je okej. Znači, ti možeš ovo da sipaš u ovu plastiku. Ti možeš Sanja sve. Ovo da sipaš u ovu plastiku. Ajde, prvo ti sipaš. Tako. To nije pretarano teško. Ups. Da, i sada možete, ima u gornjoj fioci još kašika. Možete da mešate. Iva, dala sam već jednu kašiku, samo vam još jedna treba. Našla si? Hajde, prvo da mešamo. Treba da napravite jednu redovnu smesicu i stavljamo da se peče. Morate sad malo da stiskate. Ovako, da vam pokažem samo malo Iva. Ja znam. Da, ali gledaj Sanja, ovako kad uzmeš, onda stiskaš, pa opet uzmeš, pa stiskaš i tako će vam biti brže. Znači sve mora da se upije. Ne tako. Da li volite kokos? Da. Znači u ove kuglice na kraju može da se doda suvo grožđe, možete da dodate čokoladu, možete kandirano voće, možete šta god hoćete da dodate, a na primjer mogli smo da dodamo malo kokosovog proteina, to su ono što sportisti koriste, hoćete? Pa može ako je fino. Može ako je fino.
Ma fino, nema tu šta da bude ružno. Malo, neće da vam se uplati da budu kuglice, nego se raspada. Krupno je sad lepo je. Šta mislite, da li možda u nekom slučaju fali još malo banane? Možda su ove male banane. Jer treba od 150 do 200 grama ovsenih pahulja, ali smo mi dodali i čokoladnih, jeli? Dodali smo 130 ovsenih i otprilike čokoladnih. Pa 70-80, možda još banane fali malo. Ajde, ti seška mi ćemo da mešamo. Ajde, sad ćemo mi još dodati malo. Znači, dodat ćemo malo kokosovog proteina da bude malo zdravije. Tako. Čekaj, pusti sam da. Uspjevate cure? Mislite da fali onda banana, jeli? Ne uspjeva uglavnom. Ne uspjeva uglavnom. Kako izgledaju. Da, trebalo bi još jedna banana. Znači, vidjet ćete sami kad budete spremali ovaj recept. Možda bude trebala, jeli, još jedna banana, jer ove su dosta male banane. Mešaj. Mešaj. Tamo će nam se rivna. Pravimo. Podaje se. Pravimo. Hoćete malo? Izvolite, mlade dame, njami. Dobre su, slatke su banane. Evo vam. Ja mislim da će to biti dovoljno. I onda ćemo da pravimo. Sad ćemo malo da zaustavimo video, ne moraju baš da gledaju sve. Mešamo, mučkamo i tako to. Znači, to je gotovo. Evo, ako želite, možete da vadite kuglice polako. A baba? Može on pola sa čokoladom, a pola bez čokolade. Može. Čekajte da vidim, ja mislim da imam čokolade. A malo da zaustavimo dok ja tražim čokoladu. Da. Samo pauzu. To stisnem. Šta to radite? Šta? Malo su vam puno usta. Znači, ono što sad treba je da pravite ovako, iste, ovako, otprilike, malo ih stisnete i tu vadite na ovo, otprilike polovinu, pa ćemo onda u ostalo da vam dodamo to što ste tražili čokoladu, dobro? Ajde. Povadite jedna s jedne strane, druga s druge strane, evo vam ovako. Iva, ajde dođi ti s ove ili Sanja, sve jedne, da vam lakše bude da vadite. Ajde, sada. Možeš, Iva. Može, vadite slobodno. Hoćete da vam pomognem i ja, da bude brže? Može. Da, praviš malo razmaka, Iva, važi da se može sve zateći. Da napravimo ovako, treba kugle da budu masno. Možemo to i s rukama raditi. Pa možete ovako prstići, čiste su vam ruke. Pa jasno. Evo još ovaj jedan ja vadim. A vi, evo vam otvorite, ovo pa savete čokolade, koliko ste mislile. Evo, otvori Sanja slobodno. Biće malo ovih zdravih. Pa zdravo i sa čokoladom, bože nije čokolada baš toliko nezdrava. Evo tu. To mi uspije. Dosta. Možeš izmešati i onda vadite dalje kuglice i to je to. Jeste, pomešali ste čokoladu. Fino je sa čokoladom. Njam, njam. Ovo fino i prisno. Možete i ovo vaditi. Da stavimo da se peče. Znači 15 minuta na 200 stepeni dok ne porumeni. Vi ćete pojesti prije nego što se ispeče, a? Od prilike, ha? Fino, jeli? Još i zdravo. Dobro, nije zdravo. I fino i zdravo. Ima još negdje mesta. Evo ovdje ovaj čošak, još ima mesta. I ovdje. I tamo. Koliko ima? Ima još za jednu? Ajba. Ja. Nikada da smo gladni. A jasno. Ima? Ajde sad samo malo. Ovako. Evo, ja sam ovdje. Joj. Evo još ovaj. Njom. Sad bi mogli u sokovniku da napravimo jedan sokić ako želite. Može. Može. S čime ćemo? Hajde
da vidimo što je. Bananom, jabukom. Banana, jabuka, može malo šargarepe. Eto, to je to. Može i nara. Stavljamo da se peče. Ima i nara, ne znam kako je s narom soka. Jako je fin, ja to i pijem. To su kolačići vaši. Hvala vam što ste gledali naš video. Nadam se da vam je bio zanimljiv. Veliki pozdrav od Sanele. Ive. I Sanje. Eto, nadamo se da ste uživali. Ćao! Ćao!